Moskovska grupa Perezvon, pored ruskih, neguje i srpske narodne i duhovne pesme i uspešno predstavlja srpsku muzičku tradiciju širom Rusije i Evrope. Koncertom u Pirotu nastavljen je njihov festival pobede, kaže autor programa Radmila Vojnović, član Saveza pisaca Rusije i Udruženja književnika Srbije. Reč je o Festivalu pobede povodom obeležavanja jubileja, stogodišnjice pobede Kraljevine Srbije u Prvom svetskom ratu i stogodišnjice smrti carske porodice i poslednjeg ruskog imperatora Nikolaja II. Koji je, znajući da nema veće ljubavi od one kada brat za brata polože život, svoj život položio za srpski narod i objavio rat Austro-Ugarskoj i Nemačkoj. Ovaj festival pobede održava se, kao što vidite, sa moskovskom grupom Perezvon. Reč je o ambasadorima srpske kulture koji već dugo neguju, pored ruskog repertoara duhovnih, narodnih, kozačkih, patriotskih pesama, neguju takođe i srpske duhovne i narodne pesme. Ova grupa čest je gost u ambasadi naše zemlje u Rusiji povodom srpskih državnih praznika. Festival pobede počeli su 2. avgusta koncertom u Banja Luci. U Pirotu su nastupali i pre nekoliko godina. Mi smo naš festival pobede počeli 2. avgusta na dan vazdušno-desantne armije Rusije, simbolično u Banja Luci, u Republici Srpskoj. Zatim smo bili u Gradini, najvećem koncentracionom logoru, to je deo Republike Srpske, odnosno Jasenovačkog kompleksa koncentracionih logora za naš narod. Otpevali su liturgiju u Novom Gradu, u Knežici etno kompleksu pored Gradine, takođe su održali koncert i ispred Hrama Hrista Spasitelja u Banja Luci. Zatim je održan koncert u galeriji Matice Srpske u Novom Sadu, u Vršcu, u okviru kulturnog leta, u Sremskim Karlovcima, pred Patrijaršijskim dvorcem, u etno selu Stanišić ponovo, a zatim smo bili juče u Požarevcu. I nastavljamo našu turneju večeras sa koncertom u Pirotu. Volimo Pirot i taj duh i tu našu tradiciju, specifičan jezik, čućete i večeras. Oni nešto i od toga pevaju. Predstoje im koncerti u Bratuncu, Ljuboviji, na trgu ispred manastira Svete Trojice u selu Bele Vode, Raškoj i Budvi. Koncert u Pirotu organizovao je Dom kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta.